Dobar dan svima. Dugo me nije bilo, ali da znate kad mene nema, nešto se strašno sprema. Šta se izdešavalo, sad šalu na stranu, neću da vam pričam u videu, zato što taj video verovatno ne bi bio monetizovan. Strašno su se stvari dešavale. Idemo na lepe teme. Pravit ćemo ledene kocke, nisam ih pravila stvarno dugo. Obećala sam deci za nedelju kolač, mi smo jutros bili u manastiru i sada ću da pravim kolač, umeđu vremenu ću nešto smomiti za ručak, a ovo je inače prvi video iz nove kuhinje, tako da idemo. Ja sam ovde već pripremila recept i treba mi 5 jaja, onda vanilin šećer, prašak za pecivo, treba će mi mleko, brašno. Lina, ideš sada? Brašno. Onda će mi trebati mleko. I još usput ćemo da vidimo šta. Ajmo da krenemo. I ovo su neka bela jaja sa tankom uskom, toliko je tanka kad se ne pripremi ranije, ide ovako. Ovdje ide 6 kašika šećera, namjerno sam isključila mikser da bih rekla, a posle ću naravno napisati recept. Kad su se jaja ovako mutila, dodajemo polako jedno po jedno žumance. I to je u najmanjoj brzini i posle toga stavit ću kašičicu praška za pecivo. Može, u stvari pola na vrh kašičice. Samo da uzmem. Evo ovako. I stavit ću vanilin šećer i kakao. Ajmo vamo. I od kad sam sredila novu kuhinju, sad se više šetam. Imam više elemenata. Ako me tero. Ovo je onaj jak kakao iz Beča i on uvek ide manje. Po originalnom receptu bi trebalo da idu 3 kašike, ja ne smem ni da mislim da stavim 3 kašike, bit će mnogo gorko, nego ću staviti ovako, nepune 2, pa ćemo videti kad promešam kako će da bude. Evo ga, dosta je narastao, bit će baš onako debelo, ali mi volimo debele kolače. I taman kad ovde stavim fil i čokoladu, nego šta mi se desilo, uzimam ja čokoladu da pravim kolač. I sad, pogledajte, čokolada od 400 grama prazna. I ja se prvo obrušim na muža, kako si smeo da poješ čokoladu, kaže on nisam ja. Dobro, zovem sina, ja sam. Znači, kako ja u ovoj kući bilo šta da napravim kad imam štetočine? To sam morala da kažem, da mi izađe rutina. I sad sam rekla da kad dođe s posla da kupi čokoladu, ali to će sve morati sada čeka. Eto. I sad stavljam ovo da
se peče dok je vrelo vruća. I da pravimo fil. Sad ću da pravim onaj beli fil. U njega ide litar mleka, ovo je 750 ml, sigurno. A u drugi deo ću da razmutim brašno, a odmah ću dodati šećer. 10 kašika. 1, 2, 3, 4, ja uvek stavim manje. 5, 6, 7, 8 i poslije da probam. Nema šanse, ne volim preslatko i onda ću da stavim manje. I sad dok se to kuva, u pravom receptu treba da ide gustin i brašno, ali ja ću da stavim samo brašno i poslije ćemo maslac da utopimo. Ajde, razmutit ću tanjir, da ne bi bilo grudvica. Što više mleka stavite u tanjir, to će bolje da bude. I sad, otprilike treba da ide 80 i 80 grama. Ja ću da stavljam po kašinkama ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I onda ćemo da vidimo da li treba još. Sad pauza. I ovako to bude baš retko. Što ređe, to manje grudvica. Znači, ja volim ređe, tako. I onda kad se sipa u vrelo mleko, nema grudvica. Da vidim šta je s ovim. Sad će. I sad moj neki princip je da pre nego što provri mleko, da se stavi. Zašto? Zato što je mleko prevrelo, a ovo je hladno. I onda se postepeno meša. I onda se postepeno greje cela smesa i treba da bude dobro. Pauza. Ovako deluje da je retko, međutim nije. To će još malo da se zgusti. I poslije kad dodam puter, on će dodatno da ga zgusti i to će taman da bude super. Ali poenta je da nema grudvica. I sad ćemo da dodamo maslac. Čekaj da vidim. Piše opet po receptu 250 grama, nije potrebno. Nakon što je kolač stajao nekih sat vremena, shvatili smo da je upio fil dosta. To je onaj moj princip što ne stavljam vodu, nego stavim fil i sad je tu dosta onako upilo višak tečnosti. I pošto mi volimo bogat fil, ja ću dodati još 2 pudinga na 750 ml mleka i u to ću malo da narendam koru limuna. To ja tako volim, mi tako volimo, to opet kažem nije u receptu, ali ću ja tako da uradim i javljam utiske. I evo ga, filence je gotovo.
Šta je bilo sa kolačem? E pa ja sam izrendala limun, ali sam mogla da iscedim više od pola i s njim presjek. I evo koliko je to sad. I sad čekamo čokoladu. Valjda će da stigne za sat vremena. Taman će da bude savršeno sve. Eto, javljam utiske kakav je kolač. Ovaj deo je još bolji. I sad ovdje ima i od menaž čokolade i od Dr. Edgara i iz Austrije. Da kapnem. Finalno vidjet ćete presek kad budem jela kolač.